prethodnoj epizodi Lovca na talente gledali ste. Nemaš ni vid, udaraj glavom od zid, danas rešavate kid. Ovo posljednji je trik, jedan si kao tvoj klik, još jedna traka i postajem freak, nemoj se biti taj lik. Neću da pričam o tome kad vrativa sreća, kad slava je preća, a traka već treća, vaše su za smeća i toga se sjećam. Dobro, neću ni biti, ne pratiš beat dok ja svećem lead shit. Pjesme ti shit, I have to admit dok moje su hit, that's it. That's gas, Dosta. Long time no see, brać. Long time. Dobar dan, dobri ljudi. Ne znam ni kako bih ovo počeo, znači, bukvalno sam izgubio osjećaj za svim ovim, znači, neverovatno, čak me je pomalo sramota što sad stojim pred kamerom i snimam se, ali šta je tu je, brale, moramo iz početka sada sve da krenemo. Mnogo toga se promenilo, mnogo toga se desilo, život mi se okrenuo za 180 stepeni, tako da ne osuđujte brata što me nije bilo ono fazon godinu i po dana, ali zato smo sad tu, doveli smo život malo u red, tako da ćemo sada kidamo. Ma dosta se bre šljamo, ovaj bre po YouTube-u raširio bre, znači katastrofa kad uđem na YouTube, 6-7 YouTubera se vrti bre, kvalitetni kanali imaju po 5000 pregleda bre, katastrofa, alo bre, ma ide bre distrek, ide distrek. Znači pre nego što pređemo na komentarisanje ove nove mlade nade muzičke, želeo bih da vam predstavim jedan sajt, koristan sajt, u pitanju je sajt highpdf.com, od kompanije koja se zove Wondershare. U suštini sve vam piše ovde All in one online PDF solution. Znači, služi vam, kao što vidite, da možete da kompresujete PDF, da prebacujete iz jednog formata u drugi. Tipa, pisao sam nešto, na primjer, u Wordu, a ja bih hteo da to pretvorim u PDF, pa poslije idem na one slajdove i gluposti levo-desno, na projektore. Ovo je prava stvar i vrlo se jednostavno koristi, kao što ćete vidjeti, znači, ajde na primjer da vam pokažem kako da Word format koji je Word format da pretvorite u PDF. Znači idemo ovdje, klikćemo, nakon toga idete ovdje, znači drop files here or choose file, znači choose file. Sad uđete choose file, nije ni bitno, vi sad ovo nećete vidjeti da ne gledate šta to porčin ima na svom kompu, ali ajde mi nađemo, znači ovo. I sad dok se to uvidio 2 sekunde, znači čak su i brzi, to je znači još jedan plus za njih. Idemo znači convert. Idemo convert, on ga konvertuje na 12%, malo ćemo se strpiti. Evo ga, znači sad idemo download. Da vidimo da li je to odradilo stvar. Znači bilo je u Word formatu, u pitanju je bilo ovo, znači najobičniji neki Word dokument. Ja sam to sad pretvorio u, sad ćemo imati, evo ga. E sad, taj Word format što smo prebacili u PDF format je, na primjer, dosta velik i hoćemo to da smanjimo. Zatim, znači, onda idemo na kompres PDF, brate, logično. Ubacujemo, sad ćemo da ubacimo opet to što smo, samo sekunda, ubacimo to što smo pretvorili iz Worda u PDF. E sad ovdje imamo high, medium, low, sami birate, ja ću ajde da izaberem medium i nakon toga idete normalno kompres. Trebamo bukvalno 2 sekunde, evo ga, na 150 kilobata, debilčina. Znači idete na download, ajde, opet se skine, znači ovo isti onaj Power PDF, samo kompresovan, u opisu će biti link, tako da tamo možete da čekirate to ako želite i to je to, braće, ajmo. Sad, pošto smo uzdali malo šuške, vreme da pređemo na, znači, glavnu stvar, na komentarisanje ove mlade nade. U pitanju je Pajak ili Pajak, ne znam ja, on će nam verovatno sam reći. Našao sam njegove 2 pesme, znam da je dečko mlad, ne znam koliko tačno ima godina, znam da je mlad, iz Makedonije je. Znači, ajmo mi da krenemo da čujemo šta on u stvari, kako on to zvuči. U pitanju je New Wave, znači ništa old school, brate, klasika današnje pesme, ali mali, brate, kida, realno. Matori, 3 ujutru je, znači, bukvalno i dalje editujem i skoknem do YouTube-a i vidim da je Baka Prasti objavio snimak gde se nalazi mali Pajak sa njegovom pesmom. Mislim, nisam ni pogledao, sam video na story od malog Pajaka, ali, brate, da ne ispadne da neko kopiram i slično, da znate da je brat to ranije odradio. Znači, brate, sad polećemo, idemo, brate. Ajmo.
Leski. Opa, vatrica, znači prženje klasična. Op. Rastem na beton, nemir je sveto. Ne znam makedonski, tako da ne mogu da pratim. To pravo, Alo, vozi. Mene vozi. samo ti keš broj, ne si ti heroj. Rastem na beton, nemir je sveto. Postana vjelbo i kazna je seto. Pravo, vo bekol, ne znam. Znači, meni je ovo za sad, brate, izuvanje, ja ne znam, ja volim, brate, ovu new wave muziku, znači fazon klinca i slično. Momak mi ima neku harizmu, neki kao nerd malo fazon, brate, s tom kosicom i to, ali dalje kida, brate, i dalje kida, to je neverovatno, znači, ono, ima neku harizmu, zrači, brate, ne znam, on, no homo burazal, ono, kontaš, brate. Ajde, čujemo brata Pajaka dalje. Pravo, vo bekol, ne zna je šekoj. Samo ti keš broj, ne si ti heroj. Ne znam. Znate šta ne kontam, zašto ljudi, znači, sve super, znači, kad je neko mlad, talentovan, znači, vidi se dečko ima neku boju glasa, da pevuška tu i tamo lepo, razumeš? Nemoj, ti krajevi, osjetite, znači, tu klinca, slušaj. Slušaj, ovo je klinac klasično, gledaj. Znači, taj kraj, ti krajevi su ono fazom klinčevi, to me, ne znam, to mi je čudno stvarno kad je neko talentovan da mora da bar malo kopira. Ljudi, moj savjet uvek, znači, svoj neki fazon fure, jest da je teško sada, pogotovo gde ima milion žanrova, milion podžanrova, da ne možeš jednostavno, ne možeš ni sam smisliti, ali ono, bar u nečemu ubudite svoji i to je, brate, put do uspeha. Ne znam kada da rade, plan mi ste, samo zemate, životov, nefere, keš, samo brojite. I spot mi je, brate, dobar, znači ono fazonu jednostavan, brate, a lepa stvarno izgleda, lepi su kadrovi, zanimljivo, razumeš? Ajmo. Tuga nema verba, nema cel, proklem narod polno tuga je. Nema da sam kako vas ne, ako sakaj me, ako neka ide mi je, Rastem na beton, nemir je svetov. Postana vjelbo i kazna je seto. Pravo, vo bekol, ne zna je sekoj. Samo ti keš bro. Ne, brate, meni je ovo kidanje, brate, majke, meni je ovo kidanje, baš mi se sviđa, ulazi u uši, brate, i ono, podržite dečka, dečko je po meni fazo neki novi klinja, brate, verujte mi, znači, nema toliko pesama, ali kad krene da izbacuje, vidjet ćete, znate šta sam pričao za Lokija, mali će kroz par godina biti najjači treper na Balkanu, verujte mi, a ovaj mali je malo stariji, tako da on će bukvalno kroz godinu dana, verujte mi, da se probije, znači, pazite šta sam rekao. Ne si ti heroj. Rastem na beton, nemir je svetov. Postana vjelbo i kazna je seto. Kida. Dobar. Samo ti keš broj, ne si ti heroj. Bravo mali, znači ja, ova pesma oduševila, to je prva pesma koju sam čuo od njega i vrlo sam zadovoljan, znači imaju on i okej pregleda, ali ovo je bulja, brate, šta će on tek da napravi, verujte mi ljudi. Ajmo sad da pređemo na ovu drugu njegovu pesmu koja je izašla nedavno, da čujemo nju, sam samo jednom čuo, ali ajde da se podsjetimo. Ima neki tužni vibe. Mama, okolo mene sve drama. U glava galama, spazmo nokta. Ne znam, brate, meni je lik totalno specifičan, ta kosica, brate, znaš ono kad, znači ima on je kao fazon good guy, imaš ono tipa klinca koji je malo u fazonu bad guy, ova je, brate, ono kao good guy, kao fina kosica, brate, ne znam, jednostavno vidite to i sami. Ne, i onako spot mi je dosta original, znači jednostavno, ono Blej matori negde u mraku, znači snimak, znači totalno onako, znači ono totalno zanimljivo.
Kushmari me arto ne fair. Si kujdem mama. Jebot. Nikogo ne ceni. Sekuj saka se da zemi. Ova nema fair. Ne fair. Mama, okolo mene se Nama. glava galama. Ima pesma, emociju, ima pesma, nešto onako dira malo, evo ja se naježio malo, znaš, vrat. Da baram, yeah. Mama, okolo mene se drama. U glava galama. Nema te razočaram, ne. Bravo majstore, brate, meni se ovo, znači, majke mi dopada, dečko ima talenta, brda, znači, harizma je tu negde, brate, taj kao neki osmeh, ovo, ono, zajebancije, razumeš, to prolazi, ljudi, to prolazi. Znači, došlo je sad vreme da ga, brate, ocenimo, pa nemam pojma, brate, meni je ono, brate, talenat, ajde da kažemo, brate, 9,5, nećemo kažemo 10, a kažemo 9,5. Nemoj se reći, joj pare, ti nikom ne daj 10. Pa druže, sebi bi dao 5, ono, ljudi, ja ono što znam, samo je bio rad, trud, brate, vežbanje, snimanje, non stop kad sam bio klinac i to je to, ljudi. Što se tiče trenutnog znanja, tu bi mu dao, kažemo, 9, meni ovo ekstra zvuči, maltene nema tu šta da se menja, ali vremenom će napredu i to će do 10 da dogura, kao što sam već rekao. Što se tiče harizme, ima mi, brate, rekao sam neki nerd, good guy fazon, ovo, ono, malo puca na emociju kroz te njegove trilere, tune trilere, ali lepo, stvarno, lepo zvuči i tu bi mu, brate, dao 9. Znači, naš brat ima 9,5 za talenat, za trenutno znanje 9, za harizmu 9, to je ukupno 27,5 podeljeno sa 3, šta ja delim s 3, debilčina glupa, to je ukupno samo 27,5. Kao lik se pravi pametan na izračunao kalkulator. Matorije. Znači, zgrmite s lajkovima kako bismo, brate, izgazili ovu šljamsku scenu, znači ovu katastrofu u šta se pretvorila. Aj, čao.